Prelepe vesti, treća teče druga nedelja sedme sezone Negledanih realitija. Produkcija okupila 56 takmičara, umeđu vremenu ušli još jedan takmičar, jedan diskvalifikovan i još jedan izbačen osnovno glasa publike. Gledalci spekulišu ko je sledeći takmičar koji ulazi i postaje ekipa elitnih. Tu istu brigu brinu i drugi takmičari, te se na internetu pojavio video klip u kome spekulišu ko od starih ulazi u elitu u narednom periodu. Mislim da je bio veoma jak start, ali pošto je elita, očekujem da će se sve u jednom trenutku podići na veći nivo. Vidići za mesec dana, bam, stani, ulazi, bam, Ana Ćurčić ulazi, rekao je Nikola Bukilić. Ili možda Zvezdan, rekao je Daniel Dujković. Ne znam koliko bi njega smeli zbog nasilja, rekao je on.